I ćao svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Ovo je malo drugačiji video, ovo je više obavještenje zašto nas nema već nekih 6 dana na YouTube-u. E pa sad ćemo u ovom videu to objasniti. Znači, radimo roleplay server, ja, Fićo, Joža i jedan skripter. Znači radimo vlastiti roleplay server, ja sam vlasnik i uglavnom sad ćemo sve pojasniti. Idemo kojim dečkama na Discord da nam pojasni i oni malo, eto. Alo, dečki. Ajde, koji će prvi krenuti objašnjavati? Aj, daj, bek, lučeva. Znači imamo već, za sad imamo 4 policajca. Jel' tako? 4? Još 5. Nas 4 smo. Šta je još 5? Pa još jednog, da 5 nas bude. Aha, znači treba nam još jedan policajac, treba nam bolničara, treba nam mafije, automafija. Šta je ovo LCN? Ovo je dolje s marihuana, to sve je droga, GSF. Marijumana. Ja sam startao video, dečki, sam da znate. Nemojte sad šutit. Nego objasnite, objasnimo ljudima o čem se radi. Znači imamo prijave, stavit ću link Discord servera u opis. Znači uđete, prijavite se šta god želite, znači još policajac 2, 3. Bilo bi super da dobijemo, onda nam treba bolničara, isto tako negdje 4-5 bolničara. Mafije, znači to što više. Da, mora taksista, ista trebamo, ali to nemamo još odrađeno u grupu za taksiste, to ćemo sad reći kada dođe skripter, ili ćeš ti odraditi? Evo sad ću ja. Šta ćemo nazvati, Uber ili samo taksi? Pa taksi. Taksi ti me spasi. Znači, server bi trebao biti otvoren za nekih 4 dana, tu je možda čak i prije. Možda čak i prije, da. Tak je rekao skripter. Doće i on danas. Pa da, to ti je ovaj Amar. Ne znam ga. Da, ovdje je owner, vidiš desno. To, znači pravila sve smo odradili. I šta je, dečko, ćete još nešto reći? Aute smo ubacili neke, sad ćemo ići još jedno 10, 15, 20 auti ubaciti. Si ubacio Fiću. Nisam Fiću ubacio. Ima Juga, da. Ja, da se Fić Filić. Ajde, dečki, recite vi još nešto. Fićo, Joža. Kaj da kažem, dojdite na server da i se igramo zajedno. Biće ludilo. Ludilo, znači bože. Pazite se, Drndo je da vas... Drndo inspektor. Čekaj, moram mu dat. Dečki, nemojte se bojati, samo kradite. Ja sam uz vas. Znači dao sam mu LSPD-u si... Kaj koji kurac? Ako bude profita za mene, neka uzimaju šta hoće. Plate će bit dobre, realne. Plate će bit, bože. Jebi ga. Bolničari će po meni imat najveće plaće. Sve će bit to najveće plaće, pa ja sam pa oni spašavaju ljudske živote. Dobro, imat će i policajci, ali neće imat ko bolničari. Dobro, kad pobjedimo u pljački, moje pare šta su ovo pljačkali do mene. Veto kućela. Ništa ljudi, to je bilo to, malo obavještenje. Ako se svidio klip, like, share, subscribe, imate link u opisu, upadajte na server, imate ovdje prijave. Znači, da malo pojasnim, znači treba ime, prezime, godine, Steam ime. Joža, ti si... Dobro. Dnevna aktivnost na serveru. I to je to što trebate ubaciti. To je sve Joža odradio, da? Ja sam sve odradio. Znači stavio su sve. Sve. Ja nisam još dobro, još ćeš staviti u taksi. Yes. Kad Fića doda. Znači policajac još. Vidjet ćemo, prijavite se pa ćemo vidjeti šta će biti dostupno sve. Ajde. Znači upadajte. Ćao, Vidimo. uživajte.